Kostolcu je organizovano jedno divno veče pesme i igre koji su članovi Kulturno-umetničkog društva Kostolac u saradnji sa Kulturno-sportskim centrom Kostolac poklonili svojim sugrađanima povodom Međunarodnog dana 8. marta. Poštovane dame, želim vam dobrodošlicu na tradicionalni 8-martovski koncert koji se održava vama u čast već 24. godinu za redom. Meni je drago što sam ja deo ove svečanosti. Obaveza svih nas koji učestvujemo u javnom životu je da stvorimo društvo jednakih prava, mogućnosti i šansi za žene i muškarce. Drage sugrađanke, čestitam vam 8. mart, Međunarodni dan žena. Dan kada ste vi svojom energijom i životnom hrabrošću dale veliki doprinos. Vaš praznik nije samo dan kada slavite vašu lepotu, već pre svega vašu snagu, trud i zalaganje da učinite društvo boljim. Želim vam da ovo veče provedemo u jednom dobrom raspoloženju, prijatnoj atmosferi, a mi ćemo kao društvo da se potrudimo za vašu bolju budućnost, jednake uslove rada, život bez diskriminacije i nasilja. Srećan vam praznik i uživajmo svi zajedno u programu. Prijatno. Dragi mame, dame, bakice, dekice i svi ostali, hvala vam što ste došli i što ste uvijek sa nama. Vi ste nam velika podrška. U sve probleme sa kojima smo susretali i sa kojima se susrećemo, istina je jedna nada da mi postojimo zbog nečega što je opravdana naša misija. Ja verujem da na stotine bivših folkloraca, ako smem da kažem da oko 30% dece koje igraju sada ovim mlađim ansamblima su bivši folklorici, da smo loša institucija, verovatno da roditelji ne bi dozvolili svoje deci da dođu. 40 godina postojanja mi slavimo ove godine i smo 1978. počeli. Nismo prekidali ni jedne godine. I za vreme bombardovanja mi smo imali probe na zahtjev dece da svi budemo zajedno, pa šta se desi, desi. E onda je jedan nervozan direktor naredio da mu smetaju naše probe, pa smo morali da imamo pauzu od nekih 20 dana i tako smo nastavili. Ja mogu da se pohvalim da je ovo malo društvo, upisano masnim slovima na mapi kulturno-umetničkih društava Jugoslavije, a takođe i Srbije. Siguran sam da nema većeg grada u staroj našoj zemlji gde ovo društvo ne gostovalo. Ovo društvo gostovalo u 23 zemlje Evrope. Obišli smo Jerusalim, Vatikan, Beč, Atinu, Brisel, Hag, Antwerpen, pitaj Boga gde nismo bili, čak smo stigli i do Rio de Janeira i to je jedan poduhvat koji je stvarno vredan pažnje. Ove godine ja se nadam i s pomoć gradonačelnika da ćemo uspeti da oštampamo jednu lepu monografiju koja će nositi naziv 40 godina sreće. Da će svi oni koji su dali svoj prilog moći sebe da vide, neko možda već mama, neko je baka, ali bit će to jedna lepa uspomena, jer bi bilo šteta da se ovakav rad jednostavno ispusti i ode iz vodu, a bojim se, mislim, ja sam dosta ovako subjektivan, ali smatram ako ja to ne napišem, da bojim se da neko drugi neće imati sve te podatke koje ja znam. Mada se arhiva fantastično lepo vodi i da sve tu postoji. Ja ovog puta i pozivam ove starije članove, jer svaka godina u toj monografiji mora da postoji, mora da sadrži jednu anegdotu. Najlepšu anegdotu kada su igrači prevarili mene. Ja važem ovako kao strog čovek, ali sad kad mi dođe ovi stari igrači, kad mi kažu gde su me sve varali, to je čudo jedno i to je lepo da se zapiše. Ja mislim da to može da se i TV serija napravi. Mi nastavljamo dalje istim tempom, sa istim entuzijazmom, sa istim vama koji ste u publici koji ćete dati podršku. Kaže da ne postoji ni jednogodišnje doba koja nema svoju rasvetano proleće. To smo mi. Ostajemo grupa koja neguje pozitivnu energiju, koja utiče na jedno na drugo da se socijalizujemo kako valja, da pomognemo iz matematike, fizike ili engleskog kolegi koji nije tu, da znamo kako da se družimo i da poštujemo različitosti. Nismo ni svesni koliko smo mi bogat grad. Kažu analitičari da nas ima 21 nacionalnost. Ja ne znam, možda je to malo i preterano, ali dešavalo mi se u životu da već u Požarevcu
na hemijskom čišćenju, rekao, kako beše predzime, kako, jao bi, mora da ste iz Kostolca, čim nisi na ići, onda si iz Kostolca. Međutim, naši dedovi, kad su dolazili ovde, oni su nas učili da budemo dobri kamarati, da budemo dobri ljudi, da ako nemaš pare, možeš da popiješ piće, ali to ne znači da sutra imaš mir u džepu, nego da ti treba da častiš. Tako i mi vaspitavamo naše mlade, i toliko za večeras, uživajte u programu, ovo je samo jedan deo naše repertoara, sledeći put kad nam budete došli, napravit ćemo i onaj drugi deo. Hvala.